I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. Danas igramo Giant. Na kanalu Serbian Gaming i Serbian Gaming Niš. Da. Kao što vidite, ovo je naša treća epizoda, mislim treća na mom nalazinom, ne znam koja je. Druga valjda. Druga. Kao što vidite, mi smo zapeli na jedno ostrvo, jer nam je neki ljudi su nam pokrali svašta i evo tu imamo sad posao sa 2 herobrina. Ne brinite, ti ljudi više ne postoje. Nema ih više. Pa, Vidite. To su Captain America, koga sam zveknuo. I jedan GTL, koga sam isto zveknuo. A zajedno smo... zajedno smo ubili, kako beš onaj? prk. Prk. Ok, ja mnogo volim ovo da radim, sad ćete vidjeti Hrisi 90, pa Hrisi 90. Teleportujem se do nekog i ćao zdravo, killing ga. Ja idem malo da plivam. Ali plivaš, čamce, to ti ko dušek. Ode Aca. Vozim se. I tako ljudi, ja se teleportujem. Ja sam dedica. I... Ne. Jareće bradica. Vidite kad gledam ja kako on ide čamcem, gledajte kako baguje. Vidite, ne stane i vrati se tu negdje, evo mu ime. Tu. Kako ti ne valja Minecraft? Obavezno. Obavezno. I sad ga nema naravno. Čekamo da se teleportuje neko. To jest, ne da se teleportuje nego ja do njega. Koliko se ti čuješ kao da ti je mikrofon u usta? Nije mi mikrofon usta. Mikrofon je udaljen od mene pa jedno 10 cm. toliko. A od mene kamerica 16. Pa Hrisi sad. A daj, treći Herobrine. Nemoj da te slučajno ubiju. Neće. Da te ja ne ubijem posle. I tako ja ubijem ljude, nego... Za malo da mi se ne poruši. Imam dijamantski mač, ali ne bi da ga troši, možda je jači od mene lik, pa me ubije. Čekaj, ja ću... Ej. Ajde, poruši se. Gilden. Den je. A fuck. Gilden. Gdje je sad čamac? O, evo ga, Giant, ja nemam mač. Čaju se tapa do tebe, tapa s 0.25. Tpa skept, kako ti kažeš. Pre. Moj sad govor. No. I čamac mi si izgubio. Tapa Ja ga acept. porušim, on ode u treću stranu. Tapa acept. Aco, kad si glup, otiš si da plivaš bez mača. A sigurnost je najvažnija, bre. Pa bi ga. Pa ne mogu. Ne si toliko glup. Ti će mi kažeš. Ja ću ti kažem. Glupčo. Tocilo. Ja ću ovdje na zemljicu. To. I desne strane stvari. Kako trči? Jesi gubio? Da, dobio jedno seme i... Jedno seme. Semku? A evo mi ga čamac. Ne, ovo je zemlja. Malečak se zaglavio. Više nije. Opa. Pazi, ide još jedan Gdje ga je? ćorovam u stranu. Evo ga ovdje. A beži! Nemaš mač, skloni se. Nemam mač, pa pošto nemam mač ti mi biješ. Tako najbolje. A čekajte, pokupim malo zemlju. Protection 2 and diamond sword sharpness 3 for someone. Come on. Kako mogu da se teleportujem? Evo blok. Hvala. Teleportovat ću se do... I još jedan. Da, ja to više... A udario me ko da imaju kilauru. Ajde kući. Ti idi. Mrš doma.
Tazercraft Gamer 900, pa Tazercraft Gamer 9, kakvo ime, brate? Tazercraft. Taze mleko. Dobre. Dupe ispeku. Dobro, imam hleb, imam ovo. Da, najbolje od toga što se sekira ne može dobiti. To je pre svega najbolje. Ekstra. Evo ga. Vidio nekog Bori XD. Ufa, lijepo, pravljeno. A on je na spawnu. Teammate. Na spavanu. Na spavanu što bi rekao Andrija. Otišao sam na spavan. Ja imam 26 grepe i 15 pšenica. 64 strele. 49 uglja. I još pomačukica. Kako mogu da idem da se teleportam? R000, koliko bilo? Pro Kuba, čekaj Pro Kuba da ga vidim kakav je. Greg Warrior, kako se kaže. Ajmo TPA Boro. Boro X. To prestala je kiša. Bor, kako Bor. Da ne bi ubila miša. Ja pravim ovdje nešto, ne znam šta je. Ajmo Bor, prihvati. Bornov identitet. Bori. Znaš taj film? Šta? Bornov identitet. Ne. A, tu je još onaj Herobrine. A znaš kako se jedan potpisao iz našeg odjeljenja na ovo bre? Na Minecraft? Na nemačkom. Ne, da, kako? Da, s nemačkom. Radili smo nešto na papiru, ne znam, ja nije bilo za ocenu, ali nije trebalo da se potpiše. Aha. I on se potpisao, stavio svoje ime i XD onako. Kad bili su tu, čekaj sad da ti kažem nešto. Oni iz, kako se zovu? Izviđači. Aha. I oni mi daju papirče, ja nisam teo i napišem nešto kao, napišem ime Superman. Ne, Stojko Krivina. Stojko Krivi. Ime roditelja Superman. Pa sad napišem broj 666. I sve tako nešto. I onda na kraju. Dobro, jeste napisali? Ajde dajte sad. Ja ga to se pristrebio. Trebaju i dam brzo. Brzo ga bacim dam Jovanu. A i znaš šta, lepo bi bilo kad bi došao da mi pomogneš, diže me Herobrine, sad ću da umrem, imam 2,5 srca, beži. Herobrine hoće da me bije, ali ja mu ne dam za inat. Sram te bilo. Welcome. Robin 1900. Šta radiš sad? Radoznale. Nemaš sa šta, dečko, izvini. Bilo bi lepo da dođeš kući zato što se kopaju neki Herobrine oko nas, a ja hoću da zagradim ostrvo. Šta se radi? Šta bre rade međusobno? Dolaze Herobrine oko ostrva i hoće da me biju. Pa ne možda te bio. Može, popeo se jedan. Kako je uspio sad? Zato što jedna strana ostrva nije... Zato što ova strana ostrva nije. Ne znam ja što se to da kaže. Nije zadebljena. Nije debela bre. Nije bre debela. Mandarina, kurela. Wow. Ajde ti poblačeć. Ovdje bre. Tu. Čekaj. Amsterdam. Beži! Minecraft. Da.
Counter Strike. Strike. Left for 4 Dead. Tarara. Šta još? A, tu je još i Kosturaj. Anastasija mi i Andrija mi šalju poruke na... A šteta što? Čekaj, možda mogu da uzmem strelu. Beži malo. I meni poslali poruku. Neće. Evo samo da vidim nešto. Časkon. Samo trebamo vidjeti sa kipe. Buda, Slavice. O, ajde, poste me. Ajde, dođi na... Kidam poziv pa zovem grupu. Ajde, dođi na joint. Ajde, prekini. Aleluja. Ubila te struja. Pala, pala, O! Čekaj samo da uđem sad. Znači za jedno 5 godine. Toliko su glupi da ne umeju da se uloguju na server. Nego treba jako njih da dođem 3-4 puta da im uđem na server. Oooo, headshot, razvaljotka. Vato, nemoj da nastane problem. Koji problem? Ne, digo me head. A nećemo se svađati. Nećemo se svađat, mala, izvini. Bićemo dobra djeca. Bićeš dobro dete kad te mama istuče po guzi. Ato, da jure mene. Ja sam pobegao na drugo ostrovo, samo da znaš. O, kako su bio strela. Hak report hero, bre, njima hak. Odbija se strela od njegovog tela, debelog. Aaaa! Ode acina kamera. Koja je bre kamera? A, nešto svetsko. Sad A, mi ne pa ja treba. imam puno kutiju sa gričke. Wow. Iz empty blok trave. Utru. S tobom idemo da radimo. Znaš šta možemo? Da jedemo govno. Pardon, ako ste čuli ovo, neće se više ponoviti. Ajde da prekidamo epizodu. Pa dobro, ajde. Ne, ajde još malo, još 4 minuta. Samo još toliko. Pa šta ima veze? Još toliko. De Andrija. Evo još minut. Andrija kod On babe. je tu. A da, kod babe. A viš kako ja sam pametan. Kod babučka. Sad. Babuška. Moja babučka iz Donjeg Trnava. Dobro ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Hvala vam što ste gledali, bit će ih još puno, vidjet ćemo se opet. Ćao! Ćao!